Vele izdaju možeš samo jednom da mi napraviš. Ja odredim šta je za mene vele izdaja i više nema. Gotovo, nikada više. Ne bi dva puta da me izdaš. To je pravilo i ima jedno dvoje, možda i troje ljudi u mom okruženju Sa titulom. koji su dobili, što kaže, blok. Dobili su veleizdajničku kartu i ja više s njima ne govorim. Zato što je mogla glava da mi odleti zbog toga, to su neke ozbiljne stvari i mogla sam mnogo da nastradam, sticam srećnih okolnosti, nisam nastradala, ali ako je neko to meni pokušao tako da uradi, onda više to nije moj prijatelj.